Ok. To je kampanja koju smo organizovali u čitavoj Adria regiji, u Sloveniji, Hrvatskoj, Srbiji, Makedoniji, Albaniji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Hoćemo da pokažemo ljudima šta to Volvo nudi u svom segmentu, da se upoznaju sa modelima, opremom i motorima. Eva je specifična zato što Volvo je jedini koji ima lutke u veličini ženske osobe. Sve ostale autokompanije imaju univerzalne veličine. U Volvu se trudimo da napravimo sigurnost jednako važnu za sve osobe. S60 je napravio jako veliki boom, dosta ljudi je zainteresovano za taj model. Došao je u R-Design opremi sa 2.0 benzinskim motorom od 250 konja i jako je zanimljiv. On je isto tako privukao veliku pažnju zato što je prelaz između SUV i karavanske verzije malo je veće odstojanje od zemlje. Sa Volvo modelima u Makedoniji možete da se upoznate od 20. do 23. ispred City Malla ili u novom salonu koji je otvoren u ulici Pero Nakov 25. Pa sigurno sigurnost, jer Volvo je ipak prva asocijacija kada kažemo Volvo je sigurnost. Ono što razlikuje Volvo od ostalih autokompanija je to da su sva svoja istraživanja koja su radili na polju sigurnosti objavili dali na upotrebu svim drugim autokompanijama. Pa sigurno da utiče, jer kada se pojavite u nekom takvom marku, takvog brenda, sigurno da ostavlja neki poseban utisak. Volvo obično kupuju ljudi koji ne žele da se toliko ističu pred drugima, ali svakako dobijete jako siguran auto i sigurno se osjećate bolje. To je teško za reći. 10-15 godina je mnogo jer su promjene jako brze i puno toga se dešava i proizvodi u autoindustriji, ali sigurno da će biti ogromna razlika. Glavni moto Volva je Volvo for Life. Belo.